Sve što hoćete da znate o regiju, možete i mene čak tamo da vidite. Ja sam Jovan Matić iz Delano Benda, a vi obavezno otiđite na reggae portal reggae.si. Evo, pozdravljam sve slušatelje Ridim Operator emisije i reggae.si, jedinog slovenskog portala u Sloveniji, i sa zadovoljstvom pozdravljam jednog od početnika reggae band scene na Balkanu, osnivač legendarnog benda Delarno Band. Molim vas, pozdravite gospodina Jovana Matića. Dobar dan. Dobar dan svima, dobar dan Ljubljana, dobar dan Slovenija, lep pozdrav. Ovako, moramo ići na početak priče vašeg benda. Mislim da ste na sceni već 35 godina, pa se vraćamo nazad u 86. godinu. Kako je sve započelo? Ja moram da kažem da je nastanak Delarno Benda proizvod razmišljanja mog brata i mene. Mi smo već bili u muzici, već smo intenzivno, makar ja, slušali reggae muziku, dakle bio sam jedan ogroman fan, to znaju svi koji se zaljube u reggae. Odmah imaš tu potrebu da sakupljaš gomilu materijala, sve što postoji, sve što može. O tome bi možda mogli da pričaju neke priče i carinici tamo na granici sa Trstom, su pocepane farmerke, a gomila ploča u rukama LP-a. Kada dođi da vidiš ovog, nema ni farmerke, ni kafu, unosi samo neke ploče tu. Tako da eto, mislim, dakle, bio sam u muzici i kada smo razmišljali o tome da li uopšte da se intenzivno bavimo muzikom, da uđemo u tu priču ili da ostanemo porodični svirači za proslavi i rođendane. Naša razmišljanja su išli u pravcu da je scena inače već bila prezasićena i new wave bendovima i rock bendovima. Toga je bilo u Jugoslaviji, u bivšoj državi je toga bilo u dobrim količinama i dobro kvaliteta, rekao bih. Da od onih klasičnih rock bendova pa do sve genijalaca poput ovih ljudi iz Buldožera u to doba, na primjer. Tako da nama nije bilo interesantno da se muzikom bavimo na način da budemo još jedna verzija nekakve rock postave. Ono što je nas interesovalo je da vidimo može li čovek, a tada, to možda zvuči danas neverovatno, tada su ljudi mislili da jednostavno beli čovek ne može da svira crnu muziku, bilo da je to reggae, funk ili afro, ne može da je svira na dovoljno dobar način jer prosto to njega ima tu nešto što je, tako su makar mislili. Mi smo bili namerni da dokažemo suprotno, da dokažemo da je muzika samo muzika, da nas zanima upravo reggae muzika, izvorna, roots muzika i jednostavno to je bila jedna avantura u kojoj smo se bacili, koja je bila na samom početku podjednako zabavna sa aspekta možemo li mi to i podjednako zabavna sa kreativnog aspekta jer smo i pravili odmah svoj autentični materijal. Osnovna ideja je bila da ako budemo dovoljno dobro svirali to, da to jednostavno mora da nađe put do publike, bez obzira što je publika u to vreme bila većinski nastrojena rock muzici. Aha, pa baš sam to htio pita, znači kako je došlo do, znači koji je bio prvi kontakt recimo kod vas, kod tebe sa reggae muzikom, sa roots muzikom, šta je bilo, odakle, kako? To je jedna potpuno slučajnost, mislim ja sam ovde imao komšiju, išli smo u istu gimnaziju, ne u isti razred, u istu srednju školu i u gradskom prevozu kako smo išli kući, on je držao album Bob Marleya Nazi Dread u ruci i kaže ja sam dobio na poklon za rođendan nešto, nisam nešto, hoćeš ti dam da poslušaš? I ja, okej, daj da vidim, onako svi znaju kakav je to omot, onako čudan. Došao kući, stavio na gramofon to je ono gde se vrti ona crna plastika, stavio onako iglu, krenuo pa pam pam i ja, eksplozija u glavi, eksplozija. Znači od tog trenutka pa nadalje ja nisam više kupovao nikakvu drugu muziku, samo prvo pokupovao u prodavnicama sve što je bilo od reggae muzike u domaćim radnjama, onda sam išao po inostranstvu, kontaktirao ljude koji su slušali tu muziku i ovde i u Zagrebu i u Sloveniji i onda je tako krenulo. Znači jednostavno prvi susret sa reggaeom je Marley and the Wailers Lively Up Yourself pesma konkretno, jedna eksplozija jer taj zvuk je bio sve suprotno od onog što smo mi poznavali do tada. Znači od gitarskih heroja da je ono ono prešao je na težak zvuk basa, bubnja, bum, bum. I to je ono, i palo je u pravo vreme, za mene lično makar, palo je u vreme kada su svi veliki rock bendovi zapadali u krizu, a sa druge strane
se pojavio punk koji nama starijima nije bio tako blizak na početku makar. I onda u tom momentu se meni javio reggae. Tako da sam ja upao u to punk i reggae društvo kroz reggae stranu, onda sam počeo i naučio da cenim i punk buntovnike, jer smo i mi sami bili deo jedne buntavničke ekipe. I onda vrlo zanimljiv period, moram da kažem. Wow. 100% vas je puno ljudi već pitalo, ja moram pitat, pošto radim s vama prvi intervju, odakle ime benda, Delarno Band? To je kad je muzika u centru stvari, a ne marketing. To je sad mi nikad o tome nismo dovoljno dobro razmišljali, što u stvari samo pokazuje da smo dobro prihvatili reggae poruku. Naime, mi nismo imali ime za bend. Nismo imali ime, a trebao je da bude prvi koncert. Morali smo po svaku cenu smislimo neko ime. I onda smo 2 probe pred koncert dali zadatak svima da dođu sa po jednim predlogom na sledeću probu, pa da odlučimo kako ćemo se zvati. I sada, mi smo inače za sve to vreme dok smo se spremali to zvali bend. Imamo probu benda i tako je došlo taj moment da se odlučimo. Nije bilo nikako pametnih predloga, nikakvih. Jedan je prosto rekao, pa daj da se zovemo band, pošto je onako stalno to zovemo band. Jedan drugi je došao i rekao da se zovemo Del Band, Arno, da spojimo mi to Delarno Band, da spojimo. To toliko glupo zvuči da ako neko to zapamti neće nikad zaboraviti, to nam je bila isovolija. Ne znači ništa, u stvari nije baš da ne znači ništa, mi smo naknadno shvatili da Arno znači na makedonskom dobro, kao good, pozitiv, jel? Tako da je ispalo sasvim u redu, ali je zapravo plod jedne slučajnosti, jer mi nismo razmišljali o imenu, nismo razmišljali o imidžu, nego smo razmišljali o muzici i u tim muzičkim razmišljanjima smo zaboravili da treba da imamo i neko ime. Onda to ime Delarno Band je poznati naš slikar Uroš Đurić, odradio je taj logo i logo je tu toliko dobar da smo zadržali ime. Da nije bio logo toliko dobar, možda bi se mi i prekrstili usput, ko znam. Ali na tragu, isto je kao Ramonsi, kako su Ramonsi imali to čudno ime, pa je to upućivalo ljude na drugačiju muziku od one koji su zapravo svirali, pa smo im mislili Delarno Band, to će da zvuči potpuno čudno, i svi će hteti da čuju šta to svira taj band. Eto. Jer ja sam morao reći da sam srčao šta bi to značilo, Del, Arno, to. Za Arno znam da je makedonska riječ zato što je moja mama Makedonka, to sam znao, ali nisam nikako mogao povezati, nikako, i rekao sam ništa, sigurno ga je već neko 100 puta pitao šta znači to, evo. To je prosto tako, to je plod jedne slučajnosti, mislim, i onda na kraju nužde. Samo jedan sekund. Pas hoće da izađe iz sobe, pas hteo da izađe iz sobe, a cvili, samo da pusti. Super, evo, da li možemo mi reći da ste ja mislim da mogu to reći, ali da ste pioniri, veterani reggae dub scene na Balkanu? A vidi, to je isto jedno pitanje koje je zanimljivo. Ja bih ovako rekao, mi sigurno nismo prvi ljudi na Balkanu koji su zasvirali reggae, to sigurno nismo, zato što je bilo u pokušajima, dakle po jednoj pesmi levo desno je bilo ljudi koji su svirali reggae, Ona se budi, još neki su čak uveli reggae u naslov svoje pesme poput zaječarskog benda Zlatni prsti, mala svirajmo reggae, iako sama pesma s reggaeom nema ništa. Ali hoću reći, već New Wave bendovi su imali dodirnih tačaka sa reggaeom i bavili su se njima i slušali su. Ono za što mogu da tvrdim, i čak je bio jedan album grupe Naja, koji je zvanično reggae, ali zapravo, mislim, ja ću sebi to dopustiti, reggae je onoliko koliko je Eddie Grant reggae za ljude. Mislim, to je sad, njegov rođeni brat je bio producent tog albuma i čuje se taj uticaj, jeste karipsko, ali da li je baš roots reggae, ja to ne bih rekao. Ono što sigurno mogu da tvrdim, Delarno Band je prvi autorski reggae roots band na Balkanu, sigurno.
prvi band koji je objavio album isključivo od reggae roots materijala i ceo svoju karijeru se samo time bavi. Znači, postojao u Sloveniji, ja sam upoznavao vođu tog benda, Sunny Orchestra band, koji je snimio svoj prvi album negde istovremeno kada i mi, možda smo stariji za koji mesec, ali koji je imao za razliku od nas tu, da kažem, manu, ali to je vrlo uslovno, naravno, oni su svirali i tuđe pesme, mi se time nikad nismo bavili, odnosno jesmo vrlo epizodno i sasvim određenim prilikama. Dakle, oni su imali mešani materijal, ali su i oni među pionirima, eto Slovenija tu ima tu čast, možda i ne zna da je taj Sunny Orchestra imao album nezavisne produkcije, čini mi se, ali u velikoj meri autorski album. Bend je inače bio sastavljen od ljudi lokalnih i stranih studenata, ako se dobro sećam. Tako da su Sunny Orchestra i Delano Band, prvi Delano Band je opstao i Delano Band slovi kao pionir i mislim da to nije pogrešno reći, iako sebi neću uzeti zaslugu, nisam ja doneo reggae na ove prostore, ali sam ga prvi pretvorio u autorsko, autohtono delo i prvi smo band koji se bavi samo roots muzikom čitavu svoju karijeru. Da, i baš tu ide dalje pitanje, znači, šta je najbitnije? U biti, ajmo reći prvo ovako, imati band je kao imati porodicu i u svih tih godina ekipa benda se promijenila i kako vi kao glava benda ste sve to hendlali i organizirali sve to do danas da ste još aktivni? A prvo, tu postoji nešto za što nisam siguran koliko je dobra osobina, to je jedna nenormalna upornost i posvećenost. Ali ja sam tu poruku primio s takvom silinom i toliko je uticala na mene i na moj život i da jednostavno pretvorio sam se u neko ko prenosi tu poruku i tu nema stajanja. A sad, što se tiče promjena ljudstva, one su neminovna, ogromna je cena biti svoj na ovim prostorima. Ogromna je cena u smislu moraš pristati na to da to neće doneti uspeha kao da si, ne znam, šta bih mogao, kao da si magazin, na primjer, ili ceca. Nećeš imati ni tu vrstu pažnje, ni tu vrstu uspeha, bez obzira što je tvoja poruka značajna, veoma bitna. Veoma je bitna, ali sa sobom nosi tu cenu da nećeš biti nagrađen materijalno, samo materijalno mislim, onoliko koliko možda očekuješ, ako ne ti, neki ljudi koji sa tobom rade. U takvim okolnostima je potpuno normalno da neki ljudi potraže ili odustanu ili potraže nešto drugo. Neki ljudi su na našu sreću postali veoma bitni faktori na reggae sceni svetskoj, poput, ne znam, Hortzman Coyotija, koji je naše dete, ali koji je postao nešto u reggae muzici i koji je poznat svuda. Dakle, te promjene se hendluju tako što jezgro, stvaralaško jezgro je kroz moju personu, dakle kroz tekstove, ja pišem sve tekstove u Delanu, ostalo jedna je linija razmišljenja. Muziku su davali ljudi koji su u tom trenutku bili u bendu, veliki broj godina, moj brat, ljudi koji su bili u bendu su davali svoj doprinos, ostavljali su ga iza sebe kada su odlazili i to je to, tako se to hendluje. To nije bend kao neki bendovi gde su se udružili školski drugari i kad to eventualno se desi, ne daj Bože da pukne, onda više nema zamene. Kod nas je uvek bilo, ljudi su se skupljali oko ideje, čak ne ni generacijski, to su različite generacije, različite socijalne podloge su ljudi koji su činili bend. Dakle, njih je u datom trenutku muzika držala zajedno. To je ono što je bilo lepilo koje je držalo to. Kako ko ode, neko drugi se nalepi i daje svoje neku viziju. Tako je to išlo. Super. Mogu bi vas slušat cijeli dan. Wow. Ok, ajmo malo na muziku i na albume. Prvi album Igraj dok te ne sruše izašao je u 90. godine i to na kaseti, je li tako? Tako je. Kako je bilo snimati prvi album tada i kako je snimanje albuma danas? Znači, pomenuo sam kasete, prije ste pomenuli vinil i tako dalje. Zanima me vaš pogled, kao što sam pitao, tada kad ste snimali prvi album, sve to išlo na kasetu, išlo je na track i sve to, a danas znamo da sve ide brže, drugčije, digitalno i tako dalje. Prvo, moje sećanje na snimanje prvog albuma je sećanje na jedan užasan cajtnot.
Mi smo naime imali para za 80 sati studija, a valjalo je snimiti nas 12. I smiksati sve, tako da smo mi, ja ceo to snimanje prvog albuma pamtim po izuzetnom tom cajtnotu. Znači mi smo bili pod pritiskom da moramo sve stići, jedva smo stigli, dakle zaista jedva. I snimali smo u jednom malom, ali veoma poznatom studiju u to vreme, zove Casablanca, srećom sa čovekom koji je izuzetno bio za saradnju, njega šira publika zna jer je to gospodin Cvetković, Miroslav Cvetković koji svira bas kod Bajage instruktora, koji je bio dakle, snimatelj i koproducent na našem prvom albumu. To je bio jedno, ono što je tu interesantno, jeste da u analognom snimanju nema, ako pesma traje 5 minuta, klavijaturista mora 5 minuta da udara 2, 4, 2, 4, nema šale, to je nekad dosadno i nama je recimo digitalna era donela to olakšanje, a čuj, ne moram stari 5 minuta, 2, 4, uradit ćemo jedno. Međutim, ono što je dobro kod toga kod analogije jeste što živ čovek ne može identično u milisekundi da odsvira iste note na isti način. I to je ono što čini da te trake, to je ono što se danas ljudima čini, znate, živo je, pulsira, živi, pa da, živi ljudi sviraju. Ja ne znam da li su slušalci i gledaoci primetili, ali neka obrate pažnju, kada odu na muzički event, gde se muzika pušta sa matrice, primetit će da, bez obzira koja je veličina hita, ljudi burno reaguju kad prepoznaju pesmu, ali kako pesma odmiče u minutama, tenzija pada. A pada zato što je sve ravnomerno. Ljudski organizam ne trpi tu simetriju, ne trpi tu tačnost, robotiku. Ne može da je istrpi. Zato i mučenici što slučaju tehno mora to uz pilulu, jer može da se trpi. Znači, živ čovjek u normalnom stanju to ne da. Njemu treba taj puls. Jer i čovjek je nešto što pulsira, njemu treba puls žive muzike. Odnosno treba mu netačnost ili ono što bismo rekli imperfekcija mu treba da bi se osjećao perfektno. Wow, da, slažem se. A sad baš kad pričamo o tome, mislim da su svi vaši albumi, sve trake u vašem jeziku, je li tako? Tako je. Tako je. Pjevati u svom jeziku ili u engleskom ili idemo još dublje u patvi. Šta mislite o tome? Zašto ljudi neki izaberu da bi pjevali u patvi, da bi pjevali u engleskom? Zašto ljudi kako se kaže, ne ustrajaju u svom rodnom jeziku da pjevaju? Pa vidi, ja sam o tome, poznati su moji stavovi o tome, ja mogu samo da kažem da ono što našem regiju daje boju koja ne liči ni na jedan drugi regije na svetu je naš jezik. To je to što neće imati ni Israel Vibration, ni Burning Spear, i to je to, da je to, koliko je to tačno. Uporedite Jamaikance sa Lucky Dubeom, na primjer, koji je južnoafrikanac bio i koji je tu neku južnoafričku harmoniju uneo u tuba. Mi smo mogli u to da unesemo naš jezik, jer naš jezik uslovljava određene harmonije. I onda je to ono što čini Delano band različitim od svih ostalih reggae bendova na planeti. To je jedna stvar. Druga stvar, mi živimo na području, svi su ljudi mogli da se uvere koliko nismo dovoljno pismeni tako što se mogu prisjetiti 90-ih. Narodi koji su u stanju sebi da urade to što smo mi jedni drugima uradili tih godina, to kazuje da nismo dovoljno kultivisani, dakle nedovoljno pismeni. Pa je moja ideja bila, izvinite, ali ja neću nepismenim ljudima pevati na engleskom, jer to zvuči pretnacionalno. Ja mislim da imaju teškoće da razumeju i domaći jezik, pa sam pokušao domaćim jezikom da im približim. To je izazov. Ovo drugo nije izazov, ali ne bih ja to osudio. Zato što neko želi tim demaršom, dakle nastupom na engleskom, da se priključi, da kaže ja sam deo svetske zajednice i to je u redu. Ja mislim da je veći izazov pevati na domaćem jeziku. Imam 22 miliona ljudi od Triglava pa dole do Đerđelije koji razumeju taj jezik ili ga razumeju u naznakama. Zar to nije dovoljno? Ja se njima obraćam jer mi smo sličnih sudbina, slične tragedije i komedije, tako da mislim da tu sam gde treba da budem, a tako su me učili oni od kojih sam učio reggae.
to je da delujem tu gde živim, da delujem lokalno, a da me globalna misao nosi. Ali ne osuđujem one koji pevaju na engleskom, mislim da je to stvar izbora, mislim da je pevati na engleskom, a biti regionalni ili lokalni bend kontraproduktivno, jer se obraćamo realno ljudima koji imaju teškoća da razumeju finese iz sopstvenog jezika. Super. Evo, pa idemo dalje što se tiče tekstova i to meni, valjda i puno ljudima, tako sam ja tad čuo za vas, meni najdraža pjesma Dim iz moje lule. Jel možete reći kako je došlo i odakle došla ideja za tekst i koja je u biti na kraju, jer mi smo tada kad smo bili klinci još pjevali tu traku i valjda nismo razmišljali koja je poruka u pozadini, nego smo samo daj mi jedan dim iz moje lule. Wow. Ali ja mislim da ima pozadini poruka, sigurno. Ima pozadina, naravno. Ta rečenica, mislim, nije više nego jedan put se desilo da nastane pesma tako što je iza pesme u korenu bio razgovor i određena konstatacija. I mi smo imali tih 90-ih taj svoj neki reggae kružok, ljudi koji su volili reggae, skupljali smo se, slušali, razgovarali. Treba imati na umu da se ti razgovori i sve to dešava u periodu kada se ratuje blizu nas, ima ratova na sve strane. I znam da je ta rečenica iskočila u tog jednog razgovora, kako se ljudi odvratni jedni prema drugima, a ja sam tu nešto izbacio, kao bolje bi im bilo da uzmu dim iz naše lule, da se ispoliraju. I onda je zapravo odatle krenulo to da ljudi, umjesto da radite sebi te odvratne stvari, bolje bi vam bilo da malo pocimate i da se malo smirite, pa da počnemo razgovarati ko ljudi. To je zatim. Jer to je, naše mišljenje je to da je ta pjesma, kako bi opisali, balkanska antem reggae traka. A to je lepo, hvala. Tako bi ja to opisao. Pa dobro. Ja neću da budem, ja ću da se složim. Da, to je recimo jedna traka koju mi imamo u našoj playlisti, nažalost u kompjuteru, nemamo na ploči, ali recimo još kad su bili parti i sve to je bila traka koja se puštala recimo na početku ili još bolje na kraju. Tako da nadam se da ćemo to još doživjeti, nadam se. Koliko se u svih tih godina razvila reggae dub scena na Balkanu od vašeg početka pa do danas? Šta bi rekli o tome? Ja mogu da kažem da ne bih imao nikakav problem da mi nije toliko do muzike, mogo bih sutra u penziju, jer mi smo uradili sve što je trebalo da uradimo. Hoću time da kažem da je sada već aktivna treća generacija reggae autora na ovom području. A svi su više ili manje sa tog jednog izvora krenuli. Razumeš, to kada govoriš sa ljudima u Makedoniji, ja se sećam da sam i nisam sreo baš u Sloveniji na festivalu, na Superhiksi, koji kažu da su inspirisani time. Kad kreneš do toga da je u Mariboru veliki Tadiman neko ko je počeo da se reggaeom bavi tako što je kroz nas dobio inspiraciju da to radi. Ti u stvari shvatili da smo mi uradili ono zbog čega smo se našli. Mi smo se našli sa idejom da suprotstavimo idejama mržnje, ideje koje reggae daje. Nemoj da mu zaboraviti, mi se pojavljujemo u trenutku kada se ona država raspada. Kada se sva mržnja diže gore, mi umjesto nje nudimo razumevanje. I mi smo se nadali, bez obzira što je sve to bilo u malim okvirima, mi smo uvek bili nezavistan band, nadali smo se da će poruka stići. To što u svim delovima tog nekadašnjeg entiteta postoje reggae bendovi, DJ-evi, sound sistemi, ljudi koji se bave i razmišljaju i dalje prenose tu poruku. To znači da smo mi svoju misiju obavili. Hvala vam svima što ste nas čuli, što ste čuli to što govorimo i što radite na tome dalje. Jer to je sad, već kažem i ponavljam, treća generacija onih koji se time bave. To ne treba da zavarava to što to možda nema one super materialističke dimenzije, ali nema je ni muzika uopšte, en general, sve ukupno muzika više nema isti značaj kao nekad. Tako da ne treba da zavara oko to što možda
ta scena ne izgleda vidljiva, pa to je super što nije vidljiva u mainstreamu. Super je zato što mainstream danas znači mnogo toga ružnog, u smislu prodao si se sistemu. Dakle, ona egzistira baš tako kako bi trebala da postoji. Dakle, da je negde antisistemska, pozitivna, tolerantna. Ja još nisam čuo da se bilo ko u reggae porodici na Balkanu posvađao. To se ne dešava. Mislim, možda se i desilo, ne mogu da kažem, ali generalno mislim da svi slede tu osnovnu poruku i to je jako dobro. To je jako dobro jer meni to uliva nadu za budućnost, a drugo čini me vrlo zadovoljnim, imam kao utisak da sam uradio posao koji sam zamislio na početku da učinim. Ja mislim da ste odradili posao, ne znam kakve su te cijene, ali čista 10, što se nas tiče. Ništa, što se mene tiče isto. Da, mislim, sad, kako smo sad prema kraju intervjua, ne možemo ići preko toga što se sad dešava zadnju godinu i moram vas pitati kako je na band i na vas sve utjecala situacija zadnje godine tog virusa, te korone. Svi su se bacili na taj neki live stream, neki su na pauzi, neki ljudi im je napravila baš drama to. Kako vi gledate na ovo? Pa, prvo ću ti reći, citirat ću naše stare učitelje i majstore, znači što se reggae tiče, Armageddon is on. Tako da tu u tom smislu mi nismo iznenađeni, ne bi trebali da budemo. Dakle, a ti isti majstori su govorili o tome da će sistem da padne, jeli? I po tom pitanju ne bi trebali da budemo iznenađeni, jer izgleda da dešava se. Ono što je problem, uslovno problem, i nisam ja ni iznenađen ovim pokušajem, mislim, ja ne negiram postojanje bolesti, da se razumemo, bolest postoji, ona je kod određenih broja, kod velikog broja ljudi u veoma ozbiljnom obliku se pojavljuje i tu ja ne ulazim u to, ali to što prati ovu pojavu, ovog virusa, ta dehumanizacija, taj pokušaj da se odvojimo jedni od drugih, to live stream ne može, da se mi razumemo, live stream je super, ne, nije super, live stream je sranje, zato što koncert se dešava samo ako ti staneš preko puta mene i ja tebi sviram, ti slušaš ili eventualno pevamo zajedno, onda je koncert, onda je događaj. Sve ovo ostalo je virtuelno, a virtuelno nije realno i to je veliki problem. I mi strpljivo čekamo, imamo spreman jedan album koji smo dugo želeli da napravimo, koji je gotov i čeka dobra vremena. I pola sledećeg dela albuma smo završili i spremni smo da sviramo, čekamo da sviranje postane moguće. Ova situacija nas je naučila, ako ništa drugo, koliko je opasno kada se od svih nas oduzme ono što nas čini ljudima. A ono što nas čini ljudima jeste naša želja i naš poriv da se socijalizujemo, da budemo skupa. Ako ne možemo biti skupa, mi nismo onda ljudi skroz, mi nismo u potpunosti ljudi. I to je ova epidemija donela, odvojila nas je jedne od drugih na jedan veoma drastičan način i nisam siguran da je samo bolest za to odgovorna. Mislim da su mnogi u tome videli šansu da nas dodatno odvoje i to me tek brine, moram da kažem. Nadam se da će se završiti, evo ja sam danas primio vakcinu, to bi kao kažu nam svi bio put da život postane normalan ponovo ili najbliže normalnom što može. Pa sve to tome nadam svima vama koji ovo slušate i eventualno gledate, želim da ostanete zdravi i da ne padate u paranoju i da ne verujete u sve gluposti koje čite. Jednostavno se čuvajte, proći će i bit će dobro.